Za one koji su se sada uključili, gledate Grand Magazine sve do 15 sati i moja današnja gošća je novinarka portala Nova RS, Marija Dejanović. Marija, dobar dan, dobrodošla. Bolje te našla, dobar dan svima vama. Zaboravio si da pomeneš i dnevni list Nova. Da, krenuo je dnevni list Nova. Tako je. Nekako u rubrici Zabava je strada, najviše tvojih tekstova. Ono što je, da krenemo odmah sa pričom, ono što je svakako obeležilo prethodno 24 sata je tekst koji si ti juče napisala i objavila, tiče se Senide i pretnji smrću koju ona dobija gotovo svakodnevno, a sve nekako krenulo i mnogo ranije. Uf, to je duga priča. Ajde, možemo da se osvrnemo na taj tekst. Da, u pitanju je da pevačica Senidah već neko vreme dešavaju se čudne stvari, dešavaju se neke nepredviđene okolnosti. Eto, nedavno je na njenom nastupu u Prnjavoru bačen suzavac, koja je, naravno, proverena informacija. Eto, ja sam nedavno dobila informaciju da je dobila pretnje smrću putem SMS poruke, gde se direktno napisalo da će biti uperen metak u čelo. Ja sam njoj, naravno, kao i svaki novinar sa Nova RS, koji pritom mora da ima i drugu stranu priče i potvrdu, ja sam joj poslala poruku koju je ona videla i iskulirala. Znači, nije ni demantovala, nije ni potvrdila, a ja sam i dobila tu prepisku koju, naravno, nisam mogla da objavim, ali eto, objavili smo informaciju što se ispostavilo na kraju i da je tačno, jer su i kolege iz drugih medija prenele to. Dobro, što se tiče pretnji koje dobijaju javne ličnosti, to je nekako učestala situacija kod nas. Neke pevačice su saznale ko to radi. Jelena Rozga imala progonitelja, Nina Badrić takođe. Na koji način se sve to rešava? S obzirom, evo, i Milica Pavlović, ako se vratimo na prošlu godinu, kada je objavila pesmu Crna jutra, imala je mnogo neprijatnih situacija zbog spota i čitave te pesme, pa smo zahvaljujući njoj počeli da koristimo i termin, to sam mnogo puta rekao, sajber nasilje. Pa ne, ja mislim da je, zavisi, ja mislim da su tu, da su u pitanju razne pretnje, normalno nešto što potiče od fanova sa društvenih mreža do, ne znam, bivših saradnika, do, mislim da je tu, ne mogu generalno da govorim o tome, zato što je svaka pretnja na svoj način. Naravno, neko to rešava, naravno, pozivom policije, neko to rešava uz pomoć hakera, tako da to je, ima tu više. Dobro, pomenula si hakere. Mnogo javnih ličnosti koje su imale problem zbog hakovanih, pre svega Facebook i Instagram naloga. Ali ne znam zbog čega. Pa neko je pisao ljudima u njihovo ime. Pa to da, pa to imamo slučajeve, imamo, pa evo, ja ću da se vratim na pre nekoliko godina gde, evo, spomenut ću Amara Gileta, Jašar Spahića. On dečko nije imao svoj profil na Facebooku, na Instagramu. Znači, neko je to vodio, ali je delovalo, imao je toliko pratilaca i toliko česte objave da sam ja pomislila da je to stvarno njegov profil, gde sam se ja u bivšoj firmi koje sam radila dopisivala sa njim, poslala pitanje za intervju, on mi je poslao odgovore, a pritom su to stvarno i njegov način komunikacije. I na kraju sam objavila intervju, javio se, ne mogu sad setim da li Giletov otac ili Giletov menadžer, da kaže da kad je on dao taj intervju, nešto je spominjao i bolesnog oca i vamo i tamo, kad je on dao, ja kažem, pa dopisivali smo se preko društvenih mreža i na kraju smo se mi izvinili, jer prosto lažna osoba, i na kraju mislim da je taj profil i da su ga sklonili. Dobro, znači može da se stane na put? Moma, kako ne, naravno može. Još neka informacija u vezi sa Senidom? Pa ne znam, mislim, ja sa njom i nemam neku saradnju, zato što je ona ta koja odbija saradnju sa medijima, ne ja, inače moje kolege su mi se žalile da je jako teška za saradnju. Uglavnom, i ti njeni ljudi zovu kada treba nešto i kada treba da se ispromoviše vamo tamo, pa izvinim, mislim, šta smo mi, PR agencija? Servis, da. Ne, ali mislim, generalno nje nigde nema u poslednje vreme. Ona dok je bila sa Bubom i Džalom, dok je bila deo Imperije, koliko znam, ona je imala nastupe, imala je hitove. Ona od kako prosto otiše iz Imperije, za nju, evo, ja stvarno znam da je imala koncert na Exitu, na festivalu u Vrničkoj banji, to je to. Ja za nju stvarno
nisam čula više. I od tog trenutka ide sa telohraniteljima i to je neka informacija koja se... Pa ne znam, evo, ja znam pouzdano da ona svakog vikenda gostuje jer ima gostovanja, ali ona više ni na svoje društvene mreže ne objavljuje i ne najavljuje svoja gostovanja. Znači, očigledno ili se krije ili stvarno ne znam. Dobro, što se tiče, malo pre spomenula to kako neki pevači smatraju da su novinari, odnosno medijske kuće, njihov PR servis i jave se samo kad njima nešto treba. To je nekako najčešće slučaj sa sada popularnim pevačima, trenutno popularnim pevačima. Mnogo je lakše stupiti u kontakt sa pevačima koji imaju karijeru 20, 30 pa i više godina. Nekako su uvek pristupačni za saradnju. Da, to sam uvek govorila. Nego ovi mladi koji su trenutno pod znacima navoda popularni. To sam uvek govorila da uvek je lakše. Evo, ja znam po sebi, 12 godina sam u tome i svaki put u bilo koje doba dana i noći kada hoću da pozovem i Nadu Topčagić i Cecu Ražnatović, dovoljno da pozovem, da pustim poruku, ja ću dobiti odgovor. Pa na njima je to da li one hoće da komentarišu, neće da komentarišu, da li će daje intervju u ovom trenutku ili će za mesec dana, 10 dana, to je druga stvar. Dok evo opet prosto došao i do smene generacije, što je normalno, danas su popularni ti treperi, reperi i okej, ja ne mogu da se požalim, ja stvarno imam super saradnju sa svima, kad god mi treba nešto uvek dobijem odgovor od njih, ali nije to to. Nije to to. Jel misliš da su... Izvini, više bih rekla da su... Ajde, i ovi reperi i treperi su i okej, komunikativni su i zanimljivi su i stvarno će od njih... Nisu trenutno tu, ja mislim da će mnogi od njih trajati. Ali mene više, na primjer, više me, ne mogu kažem pogađa, ali me iznervira me, na primjer, da mi, ne znam, pevači poput Darka Lazića, poput ono... E, upravo to, kad snime nešto, kad urade nešto, i te kako zna da pozovu, ajde ispromoviš, ispromoviš, piši ovo, piši ono. Ali, znaš, a kad je neka frka, kad je ovo, kad je ono, nema da se jave na telefon. I posle zovu i da ne psujem mater preko telefona. Dobro, ajla, mogu oni da naprave popularnost, kako su imali pevači nekad i da li su i oni... Pa ja mislim da ne može... Kada su tekstovi u pitanju, da li su i oni te trenutno popularne zvezde jednako čitane kao i zvezde o kojima se pisalo prethodnih decenija? Pa ne može, vidi, ne može niko da bude čitan kao Lepa Brena. I prosto ne može da bude intervju Darka Lazića podjednako dobar kao intervju Lepa Brene. Ali da su trenutno popularni, da. Ali ne može, mislim da ni ne može više to da se meri. Nekada je bilo drugo vreme, što mislim, znaš i sam da ono, masu puta su pričali da je tada i nije bilo lako doći do, nije bilo takmičenje poput Zvezda Granda gde možeš da pokažeš to što znaš i to što umeš, gde ti je sve ono pristupa, koliko god je teško i to, ali tada nije bilo toga, nije bilo toliko medija, nije bilo, znaš, nekada na RTS ne može svako, danas može svako. Dobro, nekako nam se sama priča teče, pomenula si Zvezde Granda, juče je krenulo snimanje trećeg kruga ove sezone. Kako je bilo na snimanju? Pa to smo svi čekali, stvarno, to smo svi čekali da se desi nešto, da bude neko dešavanje. Pa... Mnogi, na primjer, su očekivali da će umjesto Ane Bekute doći neko drugi, zbog, naravno, cele njene situacije koja je zadesila. Ali, eto, opet, ona je došla. Okej, nije to bila Ana Bekuta kao što, na koju smo navikli, ali bila je tu. A mislim da je dovoljno samo njeno prisutstvo, pa makar ništa i ne rekla. Dobro, šta kažeš na ovo sad što se... Izveštaj sa snimanja pretvorio u modni žiri, koliko košta cecina bunda, koliko košta cecina torba, koliko... Otkud ja znam koliko košta njena bunda? Ne, ali to je nekako sad postalo i među kolegama glavni način prezentacije snimanja sa slikama, koliko je ko imao garderobe na sebi. Pa da, ne, to je uvek bilo zanimljivo, realno. Uvek smo zvali stiliste kad je tako neko snimanje, kad imamo više kombinacije, onda zovemo modne stiliste, kreatore da prokomentarišu koliko šta košta, da li je nešto pravo, da li nije, da li je lažnjak. Ali dobro, mislim, Ceca nikad nije nosila lažnjake, ona je uvek se oblačila po poslednjoj modi.
Ali to je uvek zanimljivo, to je zanimljivo. Pa ja dok nisam počela da radim kao novinar, ja sam uvek ono listala svet skandali, gledala o ko je što obukao. Meni je, na primjer, to interesantno, nekome nije, ali... Koliko je dolazak Lepe Brene na snimanju novogodišnjeg programa u onom njenom skupocenom automobilu i onoj bundi bio medijska bomba? Pa, svakako je njena pojava medijska bomba. Pogotovo kad priče, kad ima šta da kaže. Eto, ona je tad, znam da je u intervju za Nova RS, otkrila i da je počela da vodi drugačiji način života i da se posvetila zdravo i ishrani i da je boba smršao i da prosto ono, ispričala je kako provodi vreme tokom pandemije, gde je sve išla, gde je putovala, kakav odnos ima sa decom, tako da uvek smo spremni da čujemo nešto od nje. I sad nekako najsvežija i najaktuelnija tema je ovo što se dešava sa Jelenom Karleušom i Duškom Tošićem. Pretpostavljam da su na Božić sve moje kolege imale mnogo posla, trebalo je to istražiti, ali opet se ništa ne dešava. Duško se oglasio dva puta nekim kratkim izjavama da su mnogi i komentarisali na društvenim mrežama i što se tiče medija. Šta se dešava sa Jelenom? Pa vidi ovako, ja ne mogu da tvrdim nešto što ne znam, ali ono što... Ovo nije prvi put da je Jelena prijavljuje nasilje u porodici. Znači, već smo imali priliku i ranije. Druga stvar, Duško se nikada nije oglašavao. Duško retko kada daje i sportskim novinarama intervju, kamoli nama. Meni je, na primjer, bilo ono njegovo saopštenje koje je objavio na Instagramu, meni je to bilo pranje, klasično pranje. Druga stvar, Jelena se nije oglašavala, nešto je ona to objavljivala, mislim, ona je aktivna na društvenim mrežama, pa i ne mora da znači da se povodom toga... Ali svi smo očekivali, ja mislim, live izveštaj tog momenta iz doma. Ne znam da li ste imala takav... Ne, zato što baš, ja mislim da... Ja ne znam šta se tu dešava. Ja sam čula odavno priče da su oni bili pred razvodom i da su oni to zataškali, ne znam iz kog razloga, da funkcionišu kao dva najbolje prijatelja i to je to. E sad, ovo što se desilo, sve normalno, sve uzdrmalo i verujem da se neće završiti. Mislim da sledi razvod. Mislim da sledi razvod jer ti koliko god da ne možeš kriti to. Ne možeš. Dobro, a šta misliš, evo sad, licitira se sa imovinom po medijima, ako dođe do razvoda, ko će tu šta dobiti, koliko para, koliko je sad sve to od toga napravljena i medijska priča, kao što je mnogo toga što se tiče Jelene Karleuše, nekako uvek interesantno medijima? Pa ja ne znam šta to Duško ima na svoje ime. On je kupio kuću od Pixija na Dedinju, nedaleko od njihovog stana. Koliko ja znam da je Jelena tu živela sa decom, da je on, ajde, on je ono svetski putnik, nikad nije tu, ali da je on čak neke nekretnine prepisao na sestrino ime. E sad, opet, koliko je to tačno, ja to ne mogu da tvrdim, ali sam čula da ništa nije na njegovo ili na Jelene ime, tako da, ja mislim, proračunati on. Nije on baš tako glup kao što se priča. Dobro, što se tiče čitave priče, šta misliš, koji će biti epilog, kao što si rekla? Pa ja, razvod. Razvod. Mislim, svašta se tu priča sad, glupo iznositi javno. Opet, to je na njima da oni kažu šta i kako. Niti zadirem u njihovu intimu, niti živim sa njima da mogu da znam, niti se družim sa njima, ali ono, ja samo pričam na osnovu onoga što se spekuliše u estradnim i sportskim krugovima. Marija, mnogo ti hvala na današnjem gostovanju. Nekako smo brzo pretresli sve ove aktuelne teme. Mislim da treba da zakažemo druženje vrlo brzo. Taman će doći do razvoja čitave situacije. Ko zna ko će se pobijeti do tada. Imaćemo o čemu da pričamo. Dobro, još jednom da pomenemo portal Nova RS, nova dnevna novina koja izlazi svakoga dana, ali tako i gde, znači, šta je ono ekskluziva za sutra? Za sutra, sutra možete u našim novinama pročitati veliki intervju Snežane Đurišić sa kojima smo juče uradili priču na snimanju Zvezde Granda i rekla je zanimljive stvari. Mislim, ona je generalno normalna žena i nije ni skandalozna, niti su njene rečenice i niti je njena priča skandalozna, ali zanimljive stvari je rekla. Snežana je neko ko je onako i miran pred kamerama i ko je od samog osnivanja Zvezde Granda bilo tu u Sašu Popovića. Niko od nje nije doživeo niti da čuje neku psovku, niti da se svađa nešto, ali ume ona i tekako da opsuje.
Znači, to je tema. Ne, ispričala je o samom snimanju Zvezda Granda, šta je radila tokom pauze, zašto njena ćerka koja je završila dva fakulteta, živi u Njujorku, koja je fenomenalna pevačica, zašto nije odabrala da se bavi tim pozivom, kako bi joj Snežana sudila da je u Zvezdama Grada. Ne, stvarno odličan intervju, baš odličan intervju. Marija, još jednom ti hvala. Dakle, sve to na portalu Nova RS i u novinama Nova. Tako je. Vama, dragi gledoci, hvala na današnjem odvojenom vremenu. Vidimo se sledećeg utorka. Ostanite dalje uz program Grand Televizije.